Vanja, dobro jutro. Čujemo se, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Jeste moja sagovornica ovog jutra, direktorka galerije Čedomir Krstić, Radmila Vatković. Slušao sam je kako je nadahnuta govorila kada smo najavljivali ovu izložbu o lepoti naše Keja i mislim da sam dobro upamtio da je tada rekla Pariz ima takav Kej na sceni, eto mi u Pirotu, sigurno jedan najlepših u našoj zemlji. I Boga mi bio inspiracija za mnogi umetnike, pristiglo je mnogo radova, a konkurs se zvao Pirotski Kej, ljubav i inspiracija. Radmila, da li sam u pravu kada kažem da je Kej zaista bio inspiracija za pirotske umetnike? On je uvek inspiracija, eto, došli smo na ideju da i realizujemo jednu vrlo zanimljivu izložbu, jer puno je šetača, vi sami vidite da sada, pogotovo u vreme pandemije, Kej je zaista jedna destinacija gde ljudi borave, bilo kao šetači, bilo kao umetnici, kao fotografi koji beleže određene momente, tako da je Kej u ovom trenutku najživlja jedna destinacija. Ali to je tokom čitave godine, znači svi koji žele da udahnu neki vazduh, neku svoju inspiraciju da dobiju, oni su na Keju, tu je Nišava, zaista nešto što Pirot je jedan od retkih gradova koji ima takvu lepotu pred sobom. 53 rada su pristigla, naravno komisija je zasedala, ja sam mislio da ćete to čuvati u tajnosti, ali već smo objavili rezultate konkursa, žiri zaista od eminentnih stručnjaka, da tako kažem. Mi smo morali tako da idemo unapred, zato što je kraj godine i upravo pošto su novčane nagrade, znači morat ćemo unapred to da uplatimo ljudima i samim tim kad smo već se pojavili kod gradske uprave za isplatu, mi smo već na neki način obnarodovali ko je dobitnik. Ali mogu vam reći da je Umetnički savet galerije zaista imao jedan ogroman posao, s obzirom da je od 53 autora stiglo preko 100 radova i zaista su bili radovi u svim tehnikama. Najveći broj je naravno bio fotografije, pošto je to nešto što se trenutno beleži, što je trenutna inspiracija, ali je bilo i svakako slika u tehnici ulja, u temperi, crteži, bilo je skulptura. Tako da žiri u sastavu Vladimir Tončev kao predsednik Umetničkog saveta, tu je Bojana Nikolić, Dragana Dragutinović, Andreja Jovanović i Bogdan Đorđević. Gost je bila Dragana Branković, koja takođe se bavi fotografijom. Jako nam je bilo bitno da neko može da pogleda fotografije, jer to je jedan trenutak inspiracije, ali fotografija ima svoje zakonitosti koje mora da budu ispoštovane. I tako da u tom mnoštvu dobili ste svoje obaveštenje da, znači, prvu nagradu je ponovo Jovica Ilić sa skulpturom. Vrlo zanimljivo jedno rešenje u tehnici drveta i gvožđa, vidjet ćete na samoj izložbi. Drugu nagradu je ponela Tanjica Perović, koja je dala jedno svoje viđenje u oblasti fotografije. I treću nagradu je ponela Janko Jovanović sa jednom tehnikom pirografija, koju nemamo mi često na izložbi, ali to je jedan trenutak koji je on zabeležio o ulepšavanju Keja. Tako da ćemo sve te slike, znači svi koji učesnici, bit će na izložbi, znači niko neće biti zapostavljen, a galerija je u tom smislu, pošto je bilo zaista dobrih radova, opredelila i nekoliko pohvalnica koje će biti objavljene na samom otvaranju. I ja se unapred radujem, mislim da će izložba izazvati veliko interesovanje, ne samo zbog učesnika, nego i sama tema koja povlači za sobom sve ostalo. Jesam to želeo da kažem, Radmila, gledocima, mi smo ovde u legatu Čedomira Krstića, još nije postavljena izložba, da ne bude zabune, ovde iza naših leđa možete da vidite dva rada, dve slike, koliko je to bilo inspirativno, a da najavimo izložbu, najavljeno je da će
i gradonačelnik doći 25. decembra u 12 sati, namerno ste izabrali taj termin, ovde centar grada, jedni mogu da uđu, drugi da izađu, uvek ste poštovali te mere zaštite, tako da ne bi bilo, da ne bi trebalo da bude problema, iako će interesovanje biti veliko. Ja očekujem veliko interesovanje, ali smo upravo iz tih razloga i odabrali neki termin da to prevaziđemo nekako najbezbolnije, jer zaista poštujemo sve mere. Mi smo imali svoje aktivnosti tokom čitave godine i do sad nije bilo nekih problema. Uvek smo poštovali, ako je 5 učesnika, ako je 30, ako je sve smo to odmeravali. Očekujemo u petak možda malo veći broj, bit će tu i mediji svakako, a s obzirom da će gradonačelnik biti sa nama, ja očekujem i veće interesovanje, ali vrata su otvorena tako da će neki moći da obiđu, da izađu i tako ćemo nekako prevazići tu stvar. Kada sam posljednji put bio ovde, zaista sam vas pohvalio, galerija bila aktivna, uprkos ovim ludim vremenima, ovom nenormalnom vremenu zbog epidemije koronavirusa. Da se ne vraćamo, mislim da ste gotovo 99% plana ostvarili, pretpostavljam da već smišljate nešto novo, ambiciozan plan i za narednu godinu. Svakako umetnički savet koji sam malo pre pomenula, od negde 80 prijava, konkurs je završen i napravljen je izbor od 24 izložbene postavke. Za sada pripremamo izložbu Ljubiše Brkovića iz Niša, koja će biti krajem januara. Ova izložba o Keju će se produžiti negde do polovine januara i dakle krećemo neku dinamiku bez obzira na pandemiju i ukoliko ne dođe do nekih vanrednih situacija, mi ćemo svakako nastaviti dinamikom kao što obično i radimo. Tako da će naredne godine, s obzirom ja sam to više puta najavila, sledeća godina je obeležavanje 40 godine rada galerije, tako da će sve izložbe biti u tom povodu, ali svakako smo i neke tematske izložbe uradili, uradit ćemo mnogo toga da na pravi način obeležimo 40 godina rada. To nije malo za nas. Naravno, kada smo se viđali u ovoj godini, najveći problem je bio prostor, imate i nekoliko legata i bogatu kolekciju, nadamo se da će to sve biti u redu. Mi očekujemo da naredne godine, ukoliko nam pomogne gradska uprava, nadam se da hoće, da napravimo tu klizeću policu za smeštaj našeg fonda. Inače, u ovom momentu imamo 6 legata. Naredne godine imamo u najavi, poklonit će nam još 2 legata. Mogu slobodno da kažem da smo pre par dana dogovorili za legat Aleksandra Cenića, to je jedan likovni akademski slikar, poreklom iz Pirota, on je nažalost preminuo, ali porodica želi da ustupi galeriji ovaj legat, tako da će se legati povećavati fond u svakom slučaju i mi zaista imamo jednu zavidnu zbirku. Upravo smo prosledili Ministarstvu kulture izveštaj o tome sa kakvim legatom mi raspolažemo, odnosno sa kakvim fondom. I to se zaista čuva po svim nekim muzološkim principima, nedostaje upravo ta klizeća polica, ali kada to budemo uradili, galerija će imati zaista jedan tretman kakav zaslužuje i mogu slobodno reći da posle Beograda, što se profesionalnosti tiče i načina rada, smo zaista na jednom visokom nivou. Hvala. Eto, unapred se radujemo toj godini u kojoj će biti obeležene 4 decenije postojanja i rada naše galerije, a još jednom poziv, petak u 12 sati, petak 25. decembar, otvaranje izložbe Pirotski kej, ljubav i inspiracija. Vanja, toliko za ovo jutro iz galerije Čedomir Krstić.